ali ćeš da crkneš uveče kad legneš, šta će ti napraviti? Pakao ću ti napraviti, zapamit. Pakao, zapamit ćeš me za sva vremena. Zapamit ćeš me za sva vremena. Do kraja života će me pamit. Olesnice, ćao, neće. Zapamit ćeš me za sva vremena. Ćao, neće. Zapamit ćeš me za sva vremena. Ćao, neće. Ja sam klošar u jedan. Ti nisi dobro nikad bila. Jesam. Znaš? Ne, nisi. Sluši me, nisi od 15. godine dobro. Jel znaš ti to? Pomiriš se sa tim da nisi dobro i onda pokušaš da se lečiš. Ti si nisi htela se lečiš. Smijaćeš se ti ovuda svaki dan, smijaćeš se ti ovuda, prolaziš svaki dan, ćeš da se smiješ, ona ta, svaki dan, ali ćeš da crkneš uveče kad legneš. Šta će ti napraviti? Pakao ću ti napraviti, zapamiti. Pakao. Pakao. Pakao.